3 za. Ma na noć batica, kaži. Već to traktora tu. Ajde ovo. Vede, prosto više ništa. Prvo Boga da Je, u stvari imate sok od jabuka. Ajde, odlično, možete to u nedelja može i tako. Rekli, molim vas kako si radili. Pokušam da se smijeti. Ima jedna i dobra. Drugi put. Ali luka je. Ja mogu da kupim. Serbiće 10. Bez PDV-a 175. Tako može da. Za tebe. Mene sve. Šta je to? Koji ga ljubim, ne, ništa.